Da li ste vi možda poželili last team standing u GTA 5 od strane Impadina i Šonadina? Jesam dobro rekao, a Impe, jesam? Jesmo, jesmo, poželili smo. Pa to, jesam dobro rekao, normalno da jesam u glavu. Lajkujte video, ljudi, odmah sad. Lajkujte video, braćo moje, dobrodošli svi u novi video na samom početku. Znači idemo 6, 5, 4, 3, 2, 1 lajkova, tako je, braćo moja. A ja prelazim šut, ne znam, nija Impe, ja trčim burazeru glavom bez obzira što bi se rekao. Znači, halo, halo, sam trči, polako. Halo, Jesimpe. Ne. Aj, jesam usro, kenjo se. Ma nisam, buraz, nisam, govno je umrlo men, da ti budem iskren. Obavzno, ljudi, svi koji ste novi, lupte taj subscribe, Jesim padne. Evo me, halo. Tu te znači, čekam. Znači, slušaj, pošto sam ja prebrzo od samog početka videa, ja se moram da smirim, halo. Znači, ljudi, i vi se smirte polako, ako slučajno još ko ima da nije lajkovo video, neka lajkuje, a Timpe, kreni. Kreni, buraz, kreni. Kreni, evo ja krenu. I, bravo. Ja, jel moguće, kako se tako brz? Ma ko je brz? Ma nisam, brate. Pa to je radi moje sposobnosti, radi moje glavi. Da, pogledajte mi glavi, ljudi moji, to je to, odlično. Jesse! Impe, halo, nemoj da si izašao iz auta, Impe. Nema tog broja. Čovjek što se smije, sad će atrapka. Prije što sam te rekao ja. Halo. Ajde sad zalete, Impe, tako. Zamolio te da ne izlaziš iz auta, hvala. Ne može, Šone! Šta ne može, brate? Ne može ovo, Šone! Koji ne može? Ništa, moram se ići dole, brate. Aha. A jel možeš izaći iz auta? Ne može, ne, dozvoljam vam da izađem. Znači na samom početku ti sveću autu, jel? Ja. Pa to, Rocky, to je meni. Jel, govno jedno lazi! Au! Jao, ne bože, gotovo im. Ne, bože. Impe! Buraz, imaju ovdje avioni, ja ne znam, s avionom, ne znam, sjedam u tank. Ajde, dok on sjedni ti ćeš doć. Molim te, bože. Nemoj! To bože, oj, znaš kako sam mislio da ću da izgubim? Oj, znaš ti kako sam mislio da ću da izgubim kad sam vidio da trtiš iza? Au, rekao, gotovo, još gore se penjim, slušaj, gore se penjim, prvo što vidim avion, rekao, ja ne znam, rekao, sletit, a kamo poletit, mislim, skontali ste ljudi moji. Tu smo, samo jako, samo hrabro, kako što Nadim brat to voli da kaže. Joj, Šone, brate. Šta je konju jedan? Joj, jes ga neko napravio, gledaj, ovo moram pješke da idem godin dana odavde, izašu odavde sad. O, Impe, vidi auta, šta je ovdje, moš birat, brate. Moš i odabrat, šla, godoć. Pa šta da biram dva različita auta samo? Pa nije, ima žuto, crveno, naranđasto. A dobro mislim, imaju samo u bojama. Ja sam rekao naranđasto. Nisi crveno rekao, crveno nisi rekao. A nisam crveno. A nisi rekao crveno. Halo, konju jedan, stani malo. Evo, stojim. Vidim ja kako ti stojiš, pa ti prelaziš dok ja sebi auto ovdje izaberem. Aj, ti dok izabereš godina treba, prešao što ne? Da si prešao. Dobro, nisam te skontu. Jesi pao skoro. Pa bože dragi. Pa šta je ovo, bajim? Jao, jesi smotan. Ko je smotan? Ja smotan, jel? Ja. Stan, sad ćeš ti da vidiš buraz, ja kad ti kažem. Ajde. Oj, padne ti što ne izgleda. Neka, malo. Pa nisam, ba činice. Činiti se ko da bacaš čini. Gdje si Impe? Odinaš one, ja prešao, brate moj. Halo, da prije možeš, molim te. Ja prešao, ja brate moj, mislim. Meni je stvarno žao, ali ja sam prešao. Vidi, gdje ćeš? Ko ćeš? Halo, stani molim te Impe, nemoj molim te Impe. E, tu sam Impe, molim te nemoj brate. Halo. Neću ja u tanka, uzeti ovo. Nemoj u avion, ne, fuj to, ajde slušaj, da se dogovorimo. Sad ćemo se plan dogovoriti. Sam da i ja sjedim u avion i to, ne Impe. Slušaj me sad dobro ovako, konjino jedna. Znači, za buduće, nema izlaženje iz auta. Pa što si izašao? Pa što ti izašao prvu rundu? To rec sebi. Sebi reci to. Pa dobro, ali zato kažem za u buduće, razumiješ? Dobro, neću ja znaš, ja ću tebe ovako roknut. Bit ćemo, pa sad će nova runda. Jesi vidio kako sam se okrenuo i te roknut. Pa halo, pa dobro, ne, vezi, to sam ja te pustio, ali za u buduće da znaš kako ide. A
ajmo sad, full concentration, full, a znači, halo, dobro me slušaj, dobro me, ljudi, ja pričam s ovim svojim likom GTA 5, znači dogovorio sam se da sad ne zapnem nigdje i da pridim sve kako treba, jel može, a što ne mogli? Ti mi se računar, mora da je neki kvar. Šta ti je, šta? Gdje sto ti? Evo, penjem se, brate. Izaberi dobro auto. Dobro, izaberi auto, molim te. Izaberi nekog, da na mene liči. Jo, tu si, tu si. Dobro. Samo polako, znači laganini. Oj, vidiš. Prepade se ovaj čovjek što sjedi ovdje, Impe. Pa prepade se čovjek, pa ljudi moji, pa jesi vidio? Vidio sam. Jesi vidio, jesi, jel? Ja. Bravo, just Impe. Dođi. Ne tu. Dođe. Alo, nema tog Impe. Nema tog Impe. Jaj, sekunda je spalo na pamet. A udario sam te, bio, brate. Koga si udario, bro? Ma deba, ti si lud, 100% na kvadrat, ti lud. Hop. Ajmo, bravo. Neće tebi Rocky niko govorit kako treba. To, bože. Ljudi moji, pa ovo nije normalno, ovo je prelagano prijeć. To, bože, šta je prelagano prijeć? Ovo je prelagano prijeć, ljudi moji. Kad se nadim, brat, prelazi, znači prelagano. Impe! Molim te, brat. Ja, slušaj me sad šta ću ti reći, slušaj, sam da ti kažem nešto, buraz, molim te, ej, halu, znaš da je meni palo ovo na pamet, znači malo prije, kad sam ja izašao iz auta, nego nisam htio ništa da kažem, razumiješ, reku, rađu ti to kad budeš ti prelazio, rekao da se iznenadiš, a ako ti kažem opet u videu, čućeš, razumiješ, ljudima, neće ti ništa govorit, a ljudi moji, ništa mi skontal niste, ko ni ja, jel? Evo nas, opet još jedna runda, četvrta runda, ovaj se inače još smije, znači nestaje, brat, da se smije, da Bog da se ustro, kakav brak, bolno jedno, u stranu, ta ćeš i za ovo, brate moj, ali stvarno je smiješno, buraz. Odlima, ne da je smiješno, presmiješno je, buraz. U kakvu ideju sam bio skontro, stvarno nigde ne. Halo, znači, ja ti malo prije kažem, meni isto to prošlo kroz glavu. Što nisi radio? Pa nisam stigao... Nema izlaženja iz auta, što ne, rekli smo. Nema izlaženja. Rekli smo da nema izlaženja. Dobro. Nisam ni ja izašao, jel' tako? Nisam. Evo to. Nisam. Šta radiš tam? Ništa, ja već došao vam. Šta radiš tam? Nema izlaženja. Nema izlaženja. Čekaj. Ko izlazi, bro? Ti... Jao! Jao! Pao si, čao! Jao, šut. Nisam pao. Jesi. Eto Impeta. Približavam se. Dođi. Koliko je ono 2-1 za mene, Šone, a? Ne znam za koga je. Mislim da je 2-1 za... Alo, Bolan! Ma nije ni bitno, brate. Nema izlaska iz auta. Pa ko je izašao iz auta? Pa nisi još, ali imam osjećaj da hoćeš. Nešto si ti ne skira. Ajde. Ajde, slušaj sad, ako me preskočiš, to je to GG, razumijem. Aj. A možeš me realno preskočiti? Tako, bravo. Ajde. Ajde, pa nemam ja, gdje žurt, Igor, trebaš se popit. Nemam ja reakciju da se okrenim. Ajde, ma imaš Impe, bolan, halo, vjeruj mi, ej. Nema. Halo, samo polako, ajde. Evo, polako, aj. Tako. Čekajte, Impe, ovdje. Ajde, evo mene, evo gore sam ja, ajde. Aha, dobro. Ajde, trč. Sam polako, tako, trč. Ajde, evo čekam te gor, buraz, dok se ne popniješ. Jaj, kakva mu je taktika? Kakva mu je taktika, ljudi moji? A ljudi moji buda... Šta je ovo bilo, Impe? Šta je to? Šta si tu uradio? O, Impe, šta je ovo bilo? To si ti bacio nešto. Šta sam bacio? Impe opet bacio, vidim te iz tog pravca. Otkud ti to, daj me reci? Otkud ti to? Pa dobio u ovom slučaju ako neko ovo pokuša da uradi. Nema tog, Impe, halo, nema tog buraz. Ja. No nema tog ba, Impe. Halo. Dođi, što ne? Nema tog, Impe. Oj! Dobro, eto, nisam ništa uradio. Ono ja, pad. Jel moguće ovo opulos me bi? Pa kako se zbog? Vidimo se, bura. Otkud tebi to da me reci? Pa to dobiješ u slučaju da neko pokuša ovo da uradi. Jel dobiješ, jel si nekako iščitao?
Pa dobiješ, dobiješ. Znači, ješ čitavu, dobro, dobro. Dobiješ, dobiješ. Dobro, dobro, evo ja sam nasilio. Uđi, uđi u kamion, ajde, u avion. U kamion ili u avion, porazi. U kamion ulazi. Još sam vraćao film, rekao, bogat ima i aviona, ovaj kamiona, nisam vidio. Dođi, što ne? Nema, porazi, ja sam ovdje nasigurno, nešto mene naći stika. Ko bolan? Gdje ste? Dođi, dođi. Eh, to je to. Tako, gore se. To je to, ajde sad. Tako, tako. To, to, samo polako. Samo polako. O, pa vidim ja, zaletio se ti. Bravo, bravo, pa znaš ti kako treba, ba neće tem niko govorit. Aha. Tako, tako, gdje sim pe? Tu sam, tu sam. Zanimljivo. Zanimljivo, dobro, dobro. Zanimljivo, zanimljivo, naravno da je zanimljivo. Normalno, uvijek bilo. Jao. Dobro, odlično. E, sad, e sad. Ajde im te bolan, gdje si hoćeš me uvijek? Što? Ovo je najjača taktika. Kako se ovo izgleda, da mi objasni? Neka, sljedeći put im pe tenka uzima. A da mi objasni, kako se ovo uspio? Ouu, što neko sad pobjedi i pobjedio je. Joj, pa jesu, znači imamo do tri ljudi, ne znam da li smo rekli, ali evo sad smo. Znači, posljednja runda, može, može. Odlučujuća, odlučujuća runda, dame i gospodo. To je taj fazon, mislim, čuj fazon, kakaba fazon, šta ti je, Šone, šta prišaš, šta, joj. Hoćemo li, Šone, to je tako? Je li impe? Šta je? Ništa, ništa. Jao. Šta je? Ništa, ništa. Ništa, idemo, tvoju taktiku. Kako moju taktiku? Tvoju taktiku. Aha. Dođi, dođi. Gdje s tim? Evo me, na kraju. Gdje na... Alo, skroz na kraju! Skroz, ja. Lažeš. Boga mi, boga mi. Dobro. Tu sam. Evo me. Alo, nema izlaženja iz auta im. Nema, nema. 100%, brate, molim te. Alo, ako izađeš... 100%, boga mi. Impe! Nema, nema izlaska. Budeš ti izašu, ne računa se. Neću izlaziti, bolan, neću. Dobro, eto, ja sam te rekao, znači izaći iz auta. Neću izaći. Dobro, eto. Ozmijem ti kažem, neću izaći. A vidim ja šta ti radiš. Šta radim? Pa gdje ćeš gore? Pa gdje si ti bio gore? A dobro, dobro, ne veze. Pa dobro, ali čekao sam da dođeš ti prvo. Gdje si to, Šone? Evo me, brate, na sigurnom, buras. Na sigurnom? Pa hoću doći ovam. Aha, vidim. Eto me idim, a Justy ne vidim te ja. Evo me na kraju. Znači impe, budi ili što ne interesuje me, ti mene ako ubiješ tankom ili s avionom, ja sam pobjedio. Neću ubiti tankom ili avionom, bolam. Dobro, dobro, pošteno. Tu se poštuje, eto me. Tako je, tako. Eto me, stižim, stižim, to je to, superiška. Pa nema toga koristiti konju, da nije fair! Ljudi, nije hvala fair. Puno, nije, nije izgubio si! Uživali, izgubio si! Halo, halo! Nije fair! Ne čujem ga, ljudi. To je to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali. Ako jeste, like, share, subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Ej, da, posjeti im padna. Ajde, bro, boj, braću!